sa serijalom koji je jutros promovisan ovde na Pirotskom sajmu, tako da verujem da će to se nastavi i u narednim godinama. E sad da počnemo da pričamo zapravo i o čitavoj ovoj priči, ti si i u svetu to, tvoje prve knjige su i pre objavljivanja filmova Gospodar prstena. Prvih knjiga koje su mi pale šaka kad sam bio baš mlad, verujem da će neki u publici da se sete, od domaćih autora je to bila knjiga Patuljak iz zaboravljene zemlje, Ahmeda Hromadžića, meni jako draga knjiga. Film, da, to su možda moji, ajde da kažem, prva čitalačka iskustva i prvi susreti sa epskom fantastikom, tako da poželite se vrati sa detinjstvo, kao Leon Bert iz Malog Deca, svi smo nekad bili deca, a ove knjige prosto vraćaju detinjstvo i tu moć, mislim da je zato epska fantastika, pre svega tako popularna.